Dobro jutro, dobar dan Srbijo. Da li ste se svi probudili? Verujem da jeste 11 sati tema koju znam da čekate od početka jutra, ali sam je namjerno stavila u 11 sati da bih vam držala, da bismo vam držali pažnju cijelog ovog jutra, ovog 9. maja, kada je dan pobede nad fašizmom. Ovoga jutra sa nama su sjajni gosti vezani za temu Josipa Broza i Jovanke Broz. Sa nama su ovoga jutra gospođa Čola Kirali, koja je sestričina gospođe Jovanke Broz. Dobro jutro. Dobro jutro. I naravno Joška Broz. Joška, dobro jutro. Dobro jutro. I na Skype-u imamo Božidara Božu Spasića. Znam sve, sve mi je jasno. Sve vidim, sve znam. Dajte da uključimo Anu. Ana, dobro jutro. Sve mi je jasno. Ana, da li se čujemo? Ona, odnosno sada već je dobar dan. Nalazimo se na delu gde se iza mene nalaze spomene obeležija i spomenici oslobodiocima Beograda iz 1944. godine. Ovde se očekuje za nekih pa možda pola sata nekoliko delegacija koje će svakako položiti vence i na taj način obeležiti 76. godinu pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Očekuju se delegacija Subnora, očekuje se delegacija grada Beograda i naravno delegacija vlade Srbije. Očekuje se ministarka Darija Kisić-Tepavčević, očekuje se ispred grada gospodin Nikola Nikodijević i naravno očekuje se gospodin Ivica Dačić kao predsednik Skupštine. Ono što će takođe biti i lepo i na što smo navikli, to je da će pet stranih delegacija položiti vence ovde. To su delegacije Ukrajine, Rusije, Belorusije, Kazahstana i Azerbejdžana. A odmah nakon toga ući će se dublje u spomen park, gde će položiti vence i na ostala spomen obeležja. Tokom današnjeg dana biće dosta ceremonija povodom, naravno, dana oslobođenja od fašizma, a ono što mi možemo da kažemo jeste da ćemo tokom današnjih informativnih emisija našeg programa svima koji nas prate blagovremeno davati informacije gde se šta nalazi i u kom delu, na koji način teče protokol ovog obeležavanja. I sad ja pričam sa mojim gostima, kažu da su sve Jovane žene koje su snalažljive, vragolaste i koje su sposobne. Svaku Jovanu koju poznate kažu to su stvarno sposobne žene. Prvi pridev koji možete da nadenete, a ide se od toga još od antične rečenice, ime je pokazatelj kakav je neko. Ime je znamenje, nomen est omen. Nomen est omen. I u skladu s tim vi ste Jovanka. A ako su Jovane sposobne, vragolaste i snalažljive, onda su Jovanke hrabre, ja bih tako rekla. Ima nas i hrabrih i sposobnih. Ja tako? Pa mora, zato što imate u korenu reči Jovanu. Jovana, ovo je Jovanka, Jovan plus K. E sad, na Skype-u imamo Božu Spasića. Božo, dobro jutro, da se čujemo. Hajde, za koji minut? Ovo je knjiga Moja tetka Jovanka Broz i ja. Ono što su drugi prečutali ili nisu znali, Jovanka, vi ste ovo napisali. A mi danas otvaramo temu kako je Tito upoznao Jovanku. Da li je voleo i nakon što su se razdvojili? Kome je smetala Jovanka Broz u Titovoj okolini? Kako je Jovanka zloupotrebljena u smeni Rankovića? Da li je ona postavila prisluškivače u Titovu spavaću sobu? Koliko godina je Jovanka živjela u izolaciji i siromaštvu bez ličnih dokumenata? O anegdotama iz Titovog Jovankinu života, o Titovoj sahrani i šta su službe radile tokom sahrane Tita. Danas govorimo u ovoj našoj priči. Priče, da. Pa hajde da krenemo od početka. Kako biste vi... Kako su se upoznali? Hajde, da. Ja, koliko sam ja obaveštena, koliko znam, upoznali su se u toku rata. Mislim da je to bilo u Drvaru. Jovanka je bila u to vreme bolničarka i Tito je bio ranjen. To je bio prvi susret, ja mislim, Jovanka i Tita. I od tada se više nisu ni razdvajali. Ni god se Tito kretao, Jovanka je dobivala naređenje da ga prati, da ide sa njim. Znam da mi je tetka pričala, kad se rat završio, ona se vratila u našu Liku, u rodno mesto Pećani, gde je nakon jedno mesec dana došli su ljudi iz kabineta, iz Beograda i vratili je nazad u službu da će biti u kabinetu i voditi poslove kabinetske koje se odnose
na državni aparat i u to vreme kao lični sekretar, ali i brigu o Josipu Brozu Titu, jer još on je u to vreme još nije, što se tiče zdravlja, još imao nekih svojih posljedica poslije rata. Toliko o upoznavanju šta sam ja... Kakva je bila vaša tetka? Kako je pamtite? Znate šta? Ja sam to već mnogo puta pričala, još kad to znam, mi smo o tome pričali dosta puta. Jovanka je bila jedna hrabra žena. Šta znači biti hrabra žena u tom periodu, u vremenu kad je ona živela? Sve smo mi na neki način hrabre žene, naročito žene kad ostanu same, kad budu odvojene od sveta, od porodice, od rođaka, prijatelja i tako dalje. Hrabrost se ne izražava samo da uzmete pušku i idete da se borite. Hrabrost ima više opcija. Danas u našem modernom društvu je neko hrabar kad možete nekom nešto reći, a znadete da mu ne smete to reći. To je jedna velika hrabrost. A hrabar biti i živeti u periodu kad su vas svi otpisali, kad su vas svi stavili na stranu, a vi ipak imate želju da živite, imate volju da živite i da kažete sami sebi, da govorite pa živim za inat. Živim da budem, da preživim sve to što sam dočekala, što me dočekalo u mom životu. I to je jedna velika hrabrost, verujte mi, što se tiče hrabrosti. Kako je Jovanka zloupotrebljena u smeni Rankovića? Je li istina da je ona postavljala te prislušne uređaje u sobe za što su je optužili? Ja o tom, o tim stvarima... Je li pričala neka tetka o tome? Ne, nikad nije pričala o prislušnim uređajima. Pričala da su nju prisluškivali, da su postavili i tako dalje. Ali da je Jovanka postavila, ja to ne mogu da govorim, jer nisam upoznata sa tom stvari. Znači, naša uopšte politika, i svetska politika i naša politika, ja mislim da i danas nema političara koji se ne prisluškuje, koji na neki način uvek ima nekog doušnika kako će mu obavijestiti ili kako će ga obavijestiti ili kako će prenijeti stvari dalje. To su političke stvari u svakom društvu, mislim u svakom segmentu, tako da je to verovatno bilo i u našoj državi u ono vreme. Do današnjih dana je to ostala enigma koje definitivno su pronađeni prislušni uređaj, ali do današnjih dana je to ostala enigma ko je to postavio i iz kog razloga. I tu praktično apostrofiraju i vašu tetku da je učestvovala u smeni Rankovića, gdje se nije lično slagala s njim, da su postojali neki lični antagonizmi među njima i tako dalje. Mada postoji i neka do danas... Da, praktično tu je došlo do sukoba između Rankovića i Kardelja u vezi koncepcije, uopšte nastavka države. Obojica su imali različite koncepte. Ranković je bio za unitarnu, centralizovanu Jugoslaviju, dok je Kardelj bio da se... Se rasturi. Da, se rasturi i taj ustav iz 1974. godine to je omogućio. Tako da tu postoje velike nedoumice. Tu gospodin Joška može da nam kaže kako su njegova saznanja. Možda malo više znade Joška o prisluškivačima nego što ja. Da, kažem, Ranković je postavio te uređaje po nagovoru Steve Krajačića. Jer je Steva njemu rekao, kaže, daj vidi, postavite neke uređaje da možemo, ipak je stariji čovek, ako mu se nešto desi, da možemo odmah da reagujemo kad je sam i ovo. Ranković je smenjen. Posle toga su ti uređaji postavljeni i u kupatila i u WC i svuda. A Stevo Krajačić praktično se baš u tom posmeni Rankovića pojavio kao glavni arhitekta službi bezbednosti, vojne i civilne. Pa, nema šta dalje da pričamo. On je to sve isplanirao i sve to išlo u tom smislu. Jovanka nema veze s tim. Jovanka je njega staro volela više nego Boga, što kažu. To je prešlo u paranoju. Danas pričaju koje kakve priče, da je tela da... uzme vlast, ono nije tačno. Ona je želela samo da on bude siguran. Ona je bila zadnji stub odbrane za njega, jer je u tašni stalno nosila pištolj. A ja vrlo dobro znam. Taj razlaz je nastao opet radi njenih želja da njegovo obezbeđenje bude što sigurnije.
I zato je podnela, dala taj spisak koje su ona i Đoko i Jovani sastavili, da generala koji bi trebali da budu tu u najbližem okruženju. On nije dozvoljavao da se ona meša u politiku. On je njoj dao u kući, što kaže, radi šta hoćeš, ali kad je politika u pitanju, nemoj da mi se mešaš. To se dokazalo i kad smo bili dole na otvaranju pruge Beograd-Bar, kad je maltene rekao, Slane će ćuti tu. Međutim, ona je taj razlaz koji je nastao u stvari zbog toga najviše, a i zbog raznih okolnosti koje su razne službe radile tu, počeši od Dolanca, počeši od Ljubičića, jer Dolanc je bio strani obaveštajni agent Nemačke obaveštajne službe. Ja se dobro sećam kad je došao prvi put, stari je pitao, je li, kaže, ko je ovaj mali debeli? Jovanka kaže, ne znam. A ona je u suštini mnogo šta znala. Ona je njima smetala zato što je uvek sa strane. A ona je koja je sa strane mnogo bolje čuje ono što pričaju svi ovde. Ja znam kako je to išlo. Ja sam bio mnogo puta prisutan. I sa strane smo najopasniji. Ona njemu svaki put da svoje mišljenje i kaže mu. I on je to većinom slučaja i prihvatio. Jer počeši od Karađorđeva, kad je bilo maspo. Ona je sa strane sve čula što su ovi pričali koji su bili sa strane. I ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ona je to posle njemu prenela. Ali cilj je bio njih razdvojiti. Sramota je da jednu ženu predsjednika države ostave da živi u kući koja je ruina, da se ne laže. Tu je Dolanc odigrao glavnu ulogu. Tu je Dolanc odigrao glavnu ulogu. Onda oko njenih dokumenata. Ja se dobro sećam, to je bila 81. godina. Ja sam poslao ljude iz SUP-a da joj daju ličnu kartu, da joj daju sva dokumenta što treba ono. Ona je tražila sliku ono tri najlepše žene sveta da se stavi tu. Ne može, slika mora da bude 6 meseci maksimum stara. I zato nije dobila odmah dokumenta. Posle, kad je dobila dokumenta, njoj dokumenta više nisu ni treba. Niti je mogla da putuje, niti je mogla ništa. Dobro, bila je u potpunoj izolaciji, mislim. Ona je bila u izolaciji zato što je starom je to jako teško palo. To ja vrlo dobro znam. Ja sam mnogo puta dođem kod njega u kancelariju i sednem. On zamišljen, ja pustim da završi, što kaže. Pita mi nešto što sam pronašla. Evo već sam pročitala nekih 20 strana dok ste vi pričali. Jednim uhom vas slušam, a očima već čitam i odvajam šta ću da pročitam gledalcima pred kraj emisije. Boža Spasić, interesuje me šta su radile obaveštajne službe za vreme Titove sahrane. Božo, dobro jutro, Božo, poštovanje. Dobrodošao u Vikend jutro. Dobro jutro, Jelena, dobro jutro tebi i tvojim gostima i naravno najveće poštovanje s obzirom na činjenicu da oni predstavljaju jedan most između ljudi koje su i dalje predmet mog obožavanja, tako da naprosto suze mi navire na oči kad vidim Jošku ili evo blisku rođaku drugarice Jovanke. Za nas u službi je to bila katastrofa koju smo zapravo i radili u službi, živeli u službi upravo zbog Tita i Titovih ideja, kada je došlo do tih informacija, naprosto da je došlo do nekog razlaza između njih. Međutim, moram odmah da kažem da taj operativni deo, to bi Joška trebao da zna, operativni deo službe, apsolutno nije bio niti upućen, niti smo mogli da dođemo do određenih saznanja, jer se ta politička, to je bila politička, naprosto rečeno da od drugarici Jovanki Broz više nikakve informacije niti primamo, niti da mi dalje nekome šaljemo. To je naravno došlo sa višeg nivoa i mi smo to ispoštovali. Za jednu interesantnu priču, ja mislim da sam 81. godine ili 82. godine išao na jednu čuvenu utakmicu. Dakle, privatno, u Rumuniju, u Bukureštu su igrali Jugoslavija i Rumunija. I gle čuda, našoj toj turističkoj grupi koja je gledala tu utakmicu, prišljamčio se neki Ibeovac bivši, znači pripadnik te Infobiroa, koji je tamo živeo.
Ništa tog čoveka u životu nije interesovalo, nego je išao za nama ko Ker i raspitivao se, a šta radi Jovanka sad, a kako je Jovanka, tako dalje. Međutim, onog momenta kada je došlo do bolesti druga Tita, u službi je sačinjen jedan poseban takozvani protokol, se to zove, to je otvorena je savezna operativna akcija Jedinstvo. Mislim da o tome nisam govorio do sada. Nisam. Dakle, Jedinstvo, i ona je na stolu u kabinetu podsekretara za državnu bezbednost i u kabinetu ministra unutrašnjih poslova stajao jedan žuti veliki koverat na koje je pisalo otvoriti operativnu akciju Jedinstvo samo u slučaju smrti Gorana. Ja ne znam da li Joška zna, ali služba je Tita za vreme njegove bolesti smeštaja u bolnicu u Ljubljani i celu operaciju posle sahrane imala pseudonim Goran. Tito je bio Goran. Znači, ako kaže, danas je Titu, ne znam, bilo mnogo lošije, izveštaj dolazi depeša iz Ljubljane, onda je, nije pisalo Titu, nego je pisalo danas je Goranu mnogo bolje. I tako da smo mi tu operaciju izveli na jedan do sada neviđen način. Mislim da je služba državne bezbednosti, posebno Jugoslovenska služba državne bezbednosti, operaciju sahrane druga Tita izvela na način da se i dan danas predaje na pojedinim školama u smislu da smo zatvorili zemlju, a da niko nije znao da je zemlja zatvorena. Mogli ste da putujete, mogli ste da radite šta god hoćete. Svaki pripadnik službe državne bezbednosti, ovo ću sada prvi put pokazati Jovano u tvojoj emisiji, imao je bedž, dakle, Jugoslovenske tajne policije, imao je bedž. Evo, ovo je taj bedž, na njemu piše SB i piše moje ime. Spasić Božjar, i gore postoji, ja ne znam da li vidiš, je li tako? Vidim. Na njemu postoji, kao što vidite, ova šifra. 987, to je znak da je to savezna služba državne bezbednosti. Nije mogao nijedan pripadnik službe državne bezbednosti, a bilo je angažovano nekoliko stotina, bih rekao, pripadnika službe na pripremi sahrane. Koliko je služba bila dobro organizovana, govori činjenica da je bilo toliko i toliko delegacija, da ja ne ponavljam tu priču, ali da uz sve pripadnike službe državne bezbednosti bio je određen jedan pripadnik Ministarstva spoljnih poslova kao takozvani oficir za vezu. I meni je, recimo, na tom operativnom sastanku dodeljeno da ja obezbeđujem za vreme sahrane druga Tita švedskog kralja Gustafa. On mlad čovjek došao 3 dana pre sahrane. Dakle, samo što je Tito umro, on se zaputio u Beograd, bilo lepo vreme, svi se sećamo tih dana u maju, i on je tražio da ga vodimo u Skadarliju. Misli, kaka Skadarlija, ono doba nije ni, nikom nije ni padlo da ide u Skadarliju i tako dalje. On je šetao tu Beogradom i izdao i pokazuje veliko poštovanje prema Titu. Neki od tih koje sam ja upoznao, bio u neposrednom kontaktu, su na mene ostavili poseban utisak. Recimo, ja sam mislim da sam prvi put u životu video boginju. To je pokojna predsjednica Indije, Indira Gandhi. Ona je stanovala u hotelu Intercontinental, tu je bila smeštena uglavnom delegacije ili po rezidencijama i drugim. Onda, recimo, hrana je donošena za predsjednika Kim Il-sunga iz Severne Koreje. Onda, recimo, Willy Brandt, tadašnji njemački kancelar, on je bio smešten u hotelu Metropol. Da ne spominjem ove ostale kraljeve i ostalo. Dakle, tu je bila jedna kompozicija u kojoj sam ja išao napred sa patrolnim vozilom, a iza nas je bilo lice koje štitimo, u slučaju kralj, i iza toga su bila još jedna kola sa 3 operativca. Na dan same sahrane Jovana, dobro, ono što je interesantno, mi smo svi prolazili Užičkom i ostavljali našu delegaciju da uđe u zgradu, u ono prostor gde se nalazio, gde će biti sahrana. I onda smo pravili krug i parkirali se u Teodora Drajzera ulici. Onaj koji to ne zna, u Beogradu to je jedna ulica koja ide ovako na Kosu i penje se gore na Dedinje. Od samog vrha Teodora Drajzera do Gazele su bila parkirana vozila delegacija, skupina i grupa koje su došle na sahranu druga Tita. Za nas je bilo jedno veliko zaprepašćenje, jer je tada boravio na sahrane, je došao i njegov veliki prijatelj, sirijski predsjednik Asad. I mi smo, bilo je naređeno, oni su imali svi po 7-8 telohranitelja i svima je bilo naređeno da oni ne smeju imati oružje kod sebe. Međutim, i da ne mogu oni biti u toj koloni
u kojoj se mi nalazimo iz Savezne službe državne bezbednosti. Jednom momentu mi primetimo jedan Mercedes stoji između naših vozila. Priđemo kad ono kompletno sirijsko obezbeđenje se na neki način umuvalo u to i jedva smo morali da ih oteramo jer to nije dozvoljavao protokol. Kada je Tito sahranjen, onda smo mi dolazili po pozivu, jer tako po svakog našeg gosta i mislim da smo tada pravo na aerodrom odveli švedskog kralja. Ovo je bila jedna operacija odavanja počasti predsjedniku Titu. Služba je na najpošteniji i najmoguće profesionalniji način obezbedila da za vreme pripreme sahrane Tita, za vreme same sahrane nekoliko dana ili meseci posle te sahrane, nije bilo niti jednog incidenta. Poručili smo neprijateljskoj emigraciji, dakle ustašama, šiptarima, da ćemo biti nemilosrdni ukoliko bilo kakva incident se dogodi, tako da u zemlji nije bilo nikakvih incidenata, a strane službe su nam pomogle da čak i na zapadu su pojedini teroristi bili uhapšeni za vreme sahrane druga Tita, da ne bi pravili bilo kakve komplikacije. Evo toliko za ovo prvo uključenje. Uključenje naših građana, mi smo kao pripadnici službe sa ovim kojim sam ja imao beč, mogli da šetamo, da idemo kroz Beograd, međutim notorna je činjenica sam ja čekao u redu, sasvim kao svaki građanin, mislim da sam čekao oko 7 sati da bi odao poštu predsjedniku Titu i ušao u skupštinu gdje je bilo izložen komček sa njegovim telom. Dakle, to je za nas koji smo bili Jugosloveni, koji smo obožavali Tita i Jovanku, bio jedan od najtežih. Kad mi je javljeno da je Goran umro, i mene su u 15 časova zvali i rekli, Božo, počinje akcija Jedinstvo, dođi u kancelariju. Ja sam došao u kancelariju, tamo su nam rečeni detalji, dakle sve pripadnici službe su se okupili na svojim radnim mestima i dobili su zadatke. Naređeno je bilo da za vreme priprema sahrane, tokom sahrane i posle sahrane par dana smo mi nosili i oružje sa sobom. Inače, to nije bilo običajno da obaveštajci nose oružje sa sobom. Nije bilo, molim. Da. Kako je Jovanka preživjela smrt Tita, gospođo Čolak? Jeste pogledali sad ove snimke? Sad sam gledala. Koliko je ona emotivna? Mislim da je to bio najteži period Jovankin u njenom životu. Tad kad su javili da je Tito umro. S obzirom da je bila u to vreme već u izolaciji i tako je imala jako teške dane i provodila teške dane. I sama smrt Josipa Broza ju je još više pogodila. A nju su izolaciji, nju je bilo zabranjeno da prilazi Tito, ili tako? Ne, ona, koliko ja znam, nije bila u posjeti Josipu Brozu Tito, još kad to zna bolje. Nije, bila je u Ljubljani. Došla je u Ljubljanu i pošto sam ja bio non stop tamo, mene zovu ovi moji operativci, kažu Joško, jel ti znaš da je Jovanka došla? Da je Jovanka došla u Ljubljanu. Rekao, ne znam, sad ću da proverim sve, rekao, i odem kod admirala i kažem, rekao, Zvonko, znaš li ti da je Jovanka dole? Kaže, znam. Jesi ti to njemu rekao? Kaže, on je nama rekao, nemoj više njeno ime da spominje. Rekao, jel tako? Tako. Ja uđem kod njega i kažem, rekao, slušaj, Jovanka je došla dole, hoćeš li da je primiš? Moja je to dužnost. U toj situaciji, da li on želi ili ne želi? On je rekao, ja sam svoje rekao. Ja sam je dao vozača na aerodrom, dao sam avion ovaj moj koji je bio na raspolaganju i vraćena je za Beograd. Nije hteo tad da je vidi, bez obzira na sve. Jeste da mu je strašno teško palo taj, jer ako je navikao na toliko godina da mu neko svako jutro spremi očarapa, gaća, majice, košulje, kravate, sve, za ceo dan... A zašto je prerezao? Šta zašto? Zašto je prerezao iz života? Pa se opet... Zato što nije teo da dozvoli njoj da se ona meša u politiku. Što se mešala toliko? Nije se ona ni mešala, njemu su servirane stvari koje nisu uopšte bile realne, niti tačne. A vrhunac je bio... Pa kako je podlegao tim pričama? Ne, vrhunac je bio ovaj spisak generala... Jovanića, Đorđe Jovanića. Ja sam bio kod njega u kabinetu, sedeo s njim. Ona je došla i kaže, Tito, evo ovaj spisak da vidiš. Ona je donela... Da. Kaže, šta ti je to? Pa kaže, spisak ovih naših ličkih generala koji su ti najodaniji.
Da, Žeželj. Đoko, Žeželj, svi. Svi. On je samo uzao taj spisak, pogledao, ovako ga pocepao. Kaže, ja sam nešto rekao. I kaže, meni idemo. Gde idemo? Kaže, idemo za Karađorđevo. Rekao, sačekaj, molim te, da ja vidim da se obezbedi trasa, sve ostalo. Ja zvao sam u garažu da dođu 4 vozila, da moji ljudi budu u vozilima, dao sam im sva ovlaštenja. On je izašao i seo u Mercedesa. Srećo, Mercedes je bio tu, Marko je bio tu, Agbabak, vozač. Ja kažem, Marko, brzo u kola. Kako su ovi stigli, mi smo krenuli. Nije, ja ne mogu da dozvolim da on sedi u kolima. Mi smo krenuli. Tek u Bačku Palanku, kad smo ušli, tu je bilo postavljeno obezbeđenje, znači, a to je 12 km od Karađorđeva. Došli smo u Karađorđevo. Ja samo njemu kažem, na šta, rekao, mi smo... Razišli, da, 3 godine. 3 godine, da. I onda je on umro, ali nije bila tu. Jao, Bože, to je užas za jednu ženu koja voli muškarca. Užas, ali... Ja bih stvarno umrla. Da. Mislim, od tuge, ja mogu da zamislim koliko je njoj emotivno bilo teško da ne može da priđe čoveku kojeg stvarno voli najviše na svetu. Pa, dobro, to je tragedija za žene koje su emotivne. Ja, sad kad vi pričate, to je, ja onda emotivno to preživljavam, da ona, na primjer, sedi, da radi, da je svesna da je on tu, a da oni ne daju da ona njega vidi i da ona sa njim razgovara. To je, živ si, a suštinski umro si u sebi. Mislim, to ne mogu da razumeju žene koje nemaju dušu. Guta zna o čemu ja pričam. Verovatno emotivne žene to kapiraju. Emotivne žene. Jovanka je bila dosta emotivna žena, ali isto tako je bila dosta žena koja je imala jedan svoj pravac. I ako je nešto ona htjela da ispuni, ona je gledala i nastojala da to bude tako. Tako da su sve te situacije koje su se događale u tom periodu i političkom i privatnom životu Jovanke Broz i Josipa Broza, bili su mnogo više umešani ljudi sa strane nego oni sami. Tako reći, drugi su im diktirali, govorili i davali do znanja šta oni trebaju da učine. To je, mislim, u svetskoj politici na jednom vrhu kada se politika umeša u privatne živote i u tom slučaju, kao kod nas što je bio, da se Tito razbolio, da je morao biti pod lekarskom kontrolom i sav taj period je bio tužan za sve nas, a možete misliti kako je bio za tetka Jovanku. Ona je od svoje izolacije pa do dana njegove smrti ili dok Tito još nije otišao na lečenje u Ljubljanu, dok je bio u Beogradu, na primjer, strahovito volio i vodio brigu onome šta će ona da jede. Poručivao joj je i slao joj je hranu, ne znajući da ljudi u okruženju znadu da on njoj dostavlja hranu, da ona pojede ono što je on znao da ona to voli da pojede. Znači, slao joj je papiriće napisane sa raznim vestima kroz vrata da bi ona znala da je on tu u blizini. I to su neke stvari koje dokazuju da je Tito strahovito volio i vodio brigu o Jovanki. I da su umešani sasvim drugi elementi sa strane da bi njih razdvojili i da je Jovanka možda u to vreme smetala, kako je na samom početku rekao Joška, da bi preuzela vlast i nešto. Ja u to vreme, 80. godine, kad sam prvi puta videla Jovanku Broz, sam videla nakon Titine smrti, 6 meseci nakon Josipa Broza smrti, sam je prvi puta videla i iz njenih priča, ona je strahovito bila tužna žena. Ali je isto tako bila ponosna žena što je i dalje ostala njegova supruga. Znači, koliko god su bili njihovi neprijatelji oko njih, koliko god su hteli da ih rasture, razdore, ona je ostala ipak njegova velika ljubav. Ne samo što je to ostala njegova velika ljubav, ostala je i supruga predsjednika našeg, koji je bio doživotni predsjednik Federativne socijalističke naše Jugoslavije, da je ona bila ponosna i na to. Zakonita supruga. Zakonita supruga, da je niko ništa nije mogao. Ali njoj je bilo dovoljno i to da je bila zakonita supruga. Bez obzira na zakone i na šta se dalje događalo sa porodicom Broz,
sa našim zakonima i tako dalje. To je opet jedna tema o kojoj se može mnogo razgovarati. Mi ćemo sad redovno da ubacujemo te teme. Drago će nam biti. Snima se i serija. Vi ćete sada biti, evo, odmah Boži, dajem reč. Vi ćete biti naš gost. Nedeljom ćemo da radimo ove teme. Ja volim ove retro teme, jer one podsjećaju na to koliko je ljubav važna u životu. Mi smo se nekako svi odrodili i danas je sve instant. I sad mi pade na pamet, čija je ljubav bila veća? Jovankina i Brozova ili Mire Marković i Slobe Milošević? Da, to sam dobila. To su epske ljubavi. Ja o tome pričam. Mi smo se odrodili. Daj, drž, ne daj, daj samo da nas ne vide, da se desi nešto. Od deca odrastaju na tim nekim pesmama, na tim nekim pričama, umjesto da... Danas je sramota da kažeš da voliš nekog. Da, ali kroz taj lični, privatan odnos, mislim, sagledava se i politička situacija i sasvim drugog ugla. Tačno. I definitivno tu je potpuno jasno sada s ove vremenske distancije, što je gospodin Broz i potvrdio, da su tu bili umešani ljudi koji su imali neke svoje lične interese, da se to na taj način okonča. A reci mi, gospodine Broz, dok ste provodili vreme sa predsjednikom u Karađorđevu, se dotica on njihovog ličnog odnosa ovako u nekom neformalnom razgovoru sa vama? Ne, nije uopšte on komentarišao taj odnos do momenta dok nije došao do razlaza. Posle toga, tačno je ovo što kaže, on je vodio računa da onom što voli da dobije ovo ono, ali nije teo da je vidi. To je bio osnov svega i kad smo dolazili, izbjegavao je Beograd. Znači, bili smo Karađorđevo, Brioni, šta ja znam. Dolazili smo u Beograd samo kad je trebao da sačeka nekog državnika. Sačekamo državnika, onda se ide ili Karađorđevo, ili Brioni, ili Dobanovački zagrad. Zašto nije hteo da je vidi, Božo, jel nije hteo Tito da vidi Jovanku na kraju ove priče, zato što ne bi mogao da se suzdrži, ne bi mogao da je zaboravio, osvežio bi mu se pamćenje i možda bi emocije koje već postoje. Potreslo bi ga, verovatno. Potreslo bi ga da ženu koju voli ne sme više ni da zagrli, ne sme ni da poljubi, nakon umešanosti svih tih državnih struktura, što stranih, što naših obaveštenih službi. Mi smo imali jako dobrih informacija o tom brižnom odnosu Jovanke prema Titu i ta njihova ljubav. I ona je neuporediva sa ovim što si ti pitala malo pre. To je jedna ljubav koja je nastala iz određenih okolnosti. Jovanka Broz, drugarica Jovanka Broz, nije bila neko. Ona je bila jedna ugledna ličnost, ona je bila značajna ličnost. I ono što je interesantno, naša javnost to malo zna, sadašnja, ali tako, ona se uvijek držala diskretno i po strani. Ja se sećam da, recimo, na Novom Beogradu, sticajem okolnosti, imao sam tu sreću da sam, ne znam, 8. razred, 7. razred, đavo bi ga znao, osnovne škole, i otvarala se škola koja se zvala 25. maj. Dakle, ono kad se slavio Titov rođendan. I tada je Jovanka Broz, drugarica Jovanka Broz, došla i ona je otvorila tu školu na zaprepašćenje, čak i u mojoj kući, svih nas koji smo gledali to na televiziji, jer moram priznati da smo tek tada prvi put čuli glas Jovanke Broz. Tako da to je bilo toliko simpatično i mi mislim da smo ponekad i žalili što ona nije više aktivnija, što ona ne pokazuje, u stvari ona nije to želela, ona je znala da postoji Tito i da je Tito zapravo mnogo više od toga o čemu govorimo Tito. Ja imam još jedno dragoceno iskustvo, mislim da je taj njihov raspad počeo 77. godine. Sećate se da je Tito tada bio ili 78. 77. da je Tito tada išao u Koreju, Severnu Koreju, gde je bio priređen onaj nedoček, onako se nisu dočekivali ni bogovi, i da je on bio sam bez Jovanki. To je nama bio jasan signal da tu nešto ne valja. 70. neke godine ja sam radio u Institutu za međunarodni radnički pokret. Bio sam sekretar instituta i mi smo štampali 40 knjiga, tomovi Karla Marksa i Engelsa i Lenjina. I tada je doneta odluka da se te tomovi, to je bilo ogromni broj knjiga, da se to pokloni drugu Titu. I naravno Tito se tada nalazio na Brionima i poručeno je da treba da se dođe na Brione. U tom momentu, zato se ja slažem sa ovim, o tom petljanju Staneta Dolanca u sve to, u tom momentu Stane Dolan se javio našem institutu
ili preko centralnog komiteta i nekako da bi on mogao da uzme te knjige, jer ti to znate nije baš dobro, pa da on odnese na Brione te knjige. Međutim, to je kategorički odbijeno, jer mislim da je Milka Milić bila tada predsjednik upravnog odbora toga. I tada se naša delegacija instituta uputila avionom na Brione kod Tita. I oko Tita su bila one dve male kučkice, ona kera mala, dva bela. Tito je već bio zamišljen, Tito više nije toliko komunicirao sa ljudima. Uglavnom, iz ovoga svega što znam, sećam se da je Tito pitao Milku Minić kako je Miloš. Šta ti radi Miloš? I tu se taj razgovor završio, oni su predali to, Tito je već tada bio ili bolestan, ili jako zamišljen i pun svojih problema. Nažalost, da tu briljantnu, ne briljantnu, tu karijeru koju niko nikad neće više na ovim prostorima napraviti, da su zapravo upropastile određene spodobe koje su se pojavile u našoj politici i to je bio zapravo, rekao bih, taj raspad braka Jovanke Broz i Tita, to je bio nagoveštaj kako će se raspasti i zemlja koju su zapravo zajedno gradili. Tako, odlično, Božo, za zaključnu reč, to je, između ostalog, i Guta spomenuo, a raspad jedne ljubavi posle je označio i raspad same Jugoslavije. Hvala Božu na uključenju, hvala na učestvovanju u ovoj temi. Ja bih voljela da sad pročitam, ja ću danas celu knjigu pročitati. Učera ću saljeti oko 8, bilo je gotovo do 11 kod mene. Sprema se i druga. Se sprema. Odlično, sad ćemo da radimo teme. Snežana Savić će da glumi vašu tetku, da, Jovanku Broz. Pričala sam sa mnogo je lepa. Kovačem. Jel vam se dopada izbor? Prvo to da vas pitam. Mislim da ona jedina još može po strukturi u zadnje one godine kako je tetka izgledala. U mlađim godinama, ne znam ko, u mlađim godinama je... Ona je glumi u starijim godinama sad, ne? Prelepa, meni je Snežana Savić kako okrenuta lepa. Da, da. I čini mi se da je to žena kod nas koja i kad stari, stari na jedan veličanstven način. Ja znam samo dve žene koje stare na veličanstven način. Snežana Savić i Monika Belucci. Monika Belucci. Iskreno. Prelepe su, mislim, oba dve. A ja jedva čekam kad će ta serija da bude gotova, jer to će opet biti gledano kao ova serija o Miloševićima porodica. Da, to će biti. Mislim, to je negde pokazatelj... To je negde pokazatelj onoga što se ja stvarno trudim da Vikind jutro zastupa. To je jedan kvalitetan sistem vrednosti. I po toj seriji Porodica koja je emitovana na RTS-u, koja je oborila sve rekorde gledanosti, mi vidimo da se naša publika ipak uželala kvaliteta. Da se uželala nekih kvalitetnih stvari. Da je prošlo vreme ti, ajde brzo, daj instant. I nekih nedorečenih istorijskih događaja koji su dosta... Da se završe, da se vidi neki završetak. Bili su pod ozbiljnom velom tajni iz raznoraznih razloga. Hoću. Kažu tri minuta pa pročitaj to što hoćeš. Malo je tri minuta da se pročita ono što ja hoću. Ali hajde da pokušamo. Kaže, od tog trenutka koliko je meni poznato nije bilo nikakvih priča. Dok na samom kraju nisu rešili da mi napakoste. Pakostili su mi upravo zbog toga što je naš život bio skladan. Kada su udarili na mene, rešili su da udare na sve što mi je sveto. Počeli su da provlače jako ružne i nepristojne priče o Titovim navodnim ljubavnicama. Ja znam da je to obična podmetačina i ništa više. Zamislite čoveka njegovih godina sa već dobro narušenim zdravljem, sa problemima u društvu i državi, koji su se javljali i napredovali upravo sa njegovom bolešću. Hijene su najveselije kada se privuku dovoljno blizu bolesnog jelena. One su tada najhrabrije, a Titu se i meni desilo upravo to. Eto, to ti je moja priča. Detalje nikome neću da kažem, njih ću odneti u svoj grob za koji se nadam da će biti pored Titovog. Reče moja tetka i pokaza mi jedan primjerak izvoda iz matične knjige Venčanih. To, dakle, svi smo svedoci pominjanja tih ljubavnica Titovih. O tome ćemo sve detaljno... Ovo su samo neka pogleda koje ćemo mi da radimo, gospođo Čolak, zajedno. I šta mi se svidalo još ovako na bum kako sam otvorila knjigu? A danas ću celu da pročitam i javit ću vam se večeras. Ujutru, sorry. Veruj mi, politika je jedna velika zamka. Tu čovek mora da se nosi sa mnogim stvarima, naročito sada kada je u našoj zemlji višepartijski sistem. Titu je bilo lakše, jer u ono naše vreme, tako reći, svi smo bili za komunizam, bar na rečima. Pokazalo se, međutim, da to ni izdaleka nije bilo pravo stanje stvari. I tada su se ljudi na visokim funkcijama bogatili, ali nisu ovoliko bezočno pljačkali. Komunizam je jako dobro osmišljen, ali je jako teško sprovodljiv u praksi. Suština svake vladavine je da ljudima omogući bolji život.
Eto, to su neki delovi iz vaše knjige. Mi smo stigli do kraja našeg današnjeg druženja. Hvala vam što ste bili naši gosti. Ja sam stvarno uživala u ovoj temi. Ovo su prosto teme koje meni onako ležu, pijanjaju mi za srce. To su više teme za žene, verovatno, zato što su... Pa ne mislim, mislim, po onome što ja mogu da vidim... Politika je nešto drugo, ali mislim, ove intimne stvari koje osjeća svaka žena ili koje neke ljubavi prema porodici, familiji, to je nešto opet sasvim drugo pitanje. Ali u skladu sa istorijskim događajima, vrlo korisno za ove mlađe generacije. I ovdje smo čuli, mislim, stvarno neka autentična svedočenja gospodina Broza, baš vezano za predsjednikovo okruženje i za, kako su ovdje i navedeni, i ja mislim da su to na nivou hijena bili. Pa da, i kaže kako hijena osjeti Jelena. I evo za kraj, kaže, živjela sam srećno sa Titom sve do duge godine, a još duže u nepravdi, pretnji, poniženju, progonu i nemaštini. Jovanka Broz. Koliko je ona njega volela, dokaz je to što ona je prekinula posle njegove smrti kontakta svima iz porodice. Jer joj je bolelo da se sretne s nama i da, koji smo odrasli pored nje. Razumem skroz to. Da se sretne sa vama, da ne može sa čovekom kojeg voli. Pa mislim, to bi je asocijacija. To je takva osuda za jednu ženu koja voli jednog čoveka kako je Jovanka volela Tita, da to nema dalje. Da je ona bila žena bez emocija, bez srca, kao ove danas, koje ne osjećaju ništa, koje samo gledaju koliko ima para u džepu, baš bi nju bolelo briga. Tri put bi se prevudala. Tako je, bravo. Ali kad žena voli čoveka, kad se emotivno veže, to ubija ženu. To je najveća kazna. Da vam ispričam ovo. Jovanka kad je prvi puta se vratila u Pećani, kad je došla iz Beograda, onda je njena majka i porodica tamo gde su živjeli, imali su jednog bogatog čoveka u selu, zvao se Jovo. Jovo je imao oko 70 komada stoke, stada, ovaca i tako dalje. On je bio najbogatiji i onda su joj rekli da ima dobru priliku da se uda za bogatog čoveka. A kaže, Tito je došao prvi puta kad dolazi dole u taj deo. Nisu znali ništa o njemu, kao ko je, šta je, sad ko je došao sa Jovankom, a s druge strane ima bogatog čoveka. Jovu koji je najbogatiji, koji ima stado ovaca i šta sve nema, zemlju i tako dalje. Tako da je ipak Jovanka izabrala srcem, nije izabrala bogatstvom. Dobro, ljubav je bila obostrana, to je sasvim sigurno. Jedan otac, koji je inače moj duhovnik, juče mi je Guto rekao jednu stvar i hajde da sa time završimo vikend jutro. Ja volim temu time stvari. Rekao je, Jovana, kad god ne znaš odgovor, spusti se u svoje srce. Srcem se najbolje vidi. Da, pravo ste. Srce najbolje govori. Srce osjeti, znaš kad ti je toplo pored nekog. Pa ti ne želiš da izađeš iz te topline i miline. Pa sad razmišljaš samo o tome. Eto, hvala vam puno na ovoj predivnoj priči. Nastavit ćemo i dalje. Guto, kako ti je bilo danas? Meni je bilo izuzetno. Se lepo osjeća ovdje sa mnom. Da. Pogotovo sa ovako dobrim gostima kako smo imali danas. Fantastični gosti. Tema koja je interesovala celu Srbiju. Pa viš ka, osjetim ja šta voli narod. Znaš, ljudi ipak vole pravi sistem vrednosti. Bez obzira šta im se nudi, ovo, instant i brzine i daj. Koji mili moji posle tog čina, ali to nije Srbija. Srbija je ispravan sistem vrednosti. Naš narod, ako ništa, bar ovde na Balkanu i dalje neguje taj kult pravih vrednosti, mi ćemo ga negovati u budućnosti. I treba da ga negujemo. Da, vratit ćemo ga. Stavit ćemo ga na mesto koje mu pripada. I vratit ćemo ga na mesto gde treba da stoji, jer je potisnut od strane svih ovih i satanističkih i nebitnih stvari i površinskih stvari koje nikada ne ostavljaju traga ni u čijem životu. Hvala vam puno, poštovani gledalci, na ovolikoj pažnji. Rezultate sam videla od juče i od danas. Neću da komentarišem jer više je to izlišno. Neću. Jer više je izlišno. Hvala vam što ste stekli poverenje u naš jutarnji program ovdje na Happy Televiziji, što znate da kvalitetne stvari ćete uvek moći da čujete kod nas i na jedan drugačiji način. Jer čini mi se da ovdje nijedan čovek ko radi kod nas, kada govorim i o Mariću i o našem jutarnjem programu, nije običan, već je autentičan i zna se da Happy pravi zvezde, zato što Happy bira te ljude koji imaju dušu. Stigli smo do kraja. Sutra Milomir Marić i moja koleginica Katarina Korša. A do neke naredne naše priče gdje ćemo zajedno da se družimo i da se osjećamo, u petak vidimo se. Pišite na oficijalni Instagram profil. Danas će biti muzika.